koji će tako da reaguje. Ne, nego će reći, Novi Sad ima najviše, ali moramo da razvijamo Pirot. Moramo da razvijamo Paraćin, moramo Užice, nije bitno. Znači sad treba da imate tako odgovornu vlast koja će da raspodeljuje prihode državne tako da se ravnomerno razvija, a da opet onaj ko je najviše stekao, da najviše i potroši. On ima pravo na to, ali nema pravo da bude sebičan. U državi se sebičluk ne priznaje. Država mora da brine o tome da na svakom delu njene teritorije žive ljudi koji će u izvesnoj meri biti zadovoljni. Inače, ako vi kažete tako gledate, onda će sav novac da ode u Beograd. Ljudi iz Niša idu da kupuju u Beogradu, tamo se plaća PDV, tamo se stiče dohodak. Onda bismo mi imali Beograd, onda bismo imali situaciju kao na Kosovu i Metohiji da pored, vi više nemate puteve između gradova, nego kuće. Sa obe strane puta su kuće. Nema ni vode, ni struje, ni kanalizacije, ali niču kuće. Jednog dana će neko da im dovede struju, pa vodu, pa sve. Nema naselja, nema... Tako je Beograd. Ja svakog petka idem u Kragujevac, svake nedelje se vraćam. Ja svake nedelje vidim novu kuću na uluzu u Beograd. Samo se širi i širi i širi. Napuštaju se čitavi gradovi. U Knjaževcu smo imali lokalne izbore. Imate selo naslonjeno na Knjaževac, koji ima sve komunalije, sve uslove, kuće izvanredne, ekonomska dvorišta fantastična, školu sa bazenom. Od 800 stanovnika ostalo je 54. Na svakoj kući ima po 15-20 umrlica. Ima kuća za koje kažu da ih niko nije otvorio 10 godina. I su deca otišla, ne samo u Knjaževac, pravo za Beograd. Sad više niko ne ide u centar iz sela, u svoj najbliži grad. Sad se ide pravo za Beograd. To mora da se vrati. Znači, ja sam spreman da uz ravnomerni razvoj onaj ko stiče najviše neka ima i da potroši najviše, ali ne može da potroši sve. To je razmišljanje o državi. Kada govorimo o uopšte političkom sistemu u Srbiji, ukoliko bi se hipotetički, opet kažemo, napravio jedan bipolarni model gde bi imali jednu jaku levu i jednu jaku desnu stranku i tako dalje, da li bi to značilo da kažemo ne samo stabilnost političkog sistema, da li bi se moglo razmišljati o uvođenju većinskog sistema i u tom smislu za kakav sistem se zalaže Srpska napredna stranka, pošto možda to niste u medijima dovoljno. Ja sam i ranije bio zagovornik proporcionalnog izbornog principa, zato što svaki glas donese određeni procenat ili odborničkih ili poslaničkih mesta. Opasan je većinski princip. Zato što su konstituisane stranke. I dešavalo se Srpskoj radikalnoj stranci da sa 18% glasova u nekom gradu nema ni jednog odbornika. Jer je svuda taj bio treći. Negde i drugi pa ispadne u drugom krugu. I nigde ne pobedi. A kad saberete glasove, stizalo se do 18% glasova, a da nemamo odbornike. Zašto? Izlaze političke stranke na izbore, osvoje određeni procenat glasova, to je toliko i toliko mandata, te mandate dodele svojim odbornicima ili poslanicima, oni odluče da li će te mandate da povere stranci ili će njima da raspolažu i priča je završena. I tu prelazite u većinski princip. Znači, taj poslanik ili odbornik sam apsolutno odlučuje o sudbini tog mandata. Odlučuje kako će da glasa. Odlučuje koje će programe da podrži. Šta je Savet Evrope? 5 dana već traje rasprava o tome da nismo otišli u Savet Evrope. I dokle se stiglo? A ja sam morao, pa nije stiglo nigde. Vjerojatno da je završena rasprava i da bi trebalo sutra da se glasa ili počinje rasprava o Republičkoj izbornoj komisiji. Dakle, šta je Savet Evrope? Skupština Srbije izabere poslanike u Savetu Evrope. Ja sam poslanik tamo već 5-6 godina. Kad odem tamo, sam odlučujem u koju ću poslaničku grupu. Sam odlučujem kako ću da glasam. Ne sme Srbija da mi naredi kako ću da glasam.
Ni iz jedne države ne glasaju isto poslanici. Nema imperativnog mandata. Takav parlament, dok se ne stvori u Srbiji, sa poslanicima koji imaju apsolutnu svoju volju i bipolarni sistem, koji je neko juče napao u Skupštini, pošto se ne razumeju u to. A to je osnov za demokratiju. Pa zamislite situaciju da je Đelić, pošto je bio ministar finansija, da je otišao u opoziciju, u pravu opoziciju, i da je novi ministar iz druge potpuno opcije 4 godine proveravao šta je radio Đelić. Zamislite novog guvernera Narodne banke koji će proveriti šta je radio Jelašić. Ko to može da proveri? Neko iz njegove političke opcije? Neće. To je nepotizam. Ne diraj. Napali su direktore javnih preduzeća iz G17+. Zaista, imaju oni ljude koji imaju 20.000 evra platu mesečno. Direktor Komercijalne banke ima 20.000 evra mesečnu platu. A onda kad je Dinkić rekao da će i onda progovori, više niko ne napada te direktore. Čak je Tadić rekao, pa ljudi koji mnogo vrede treba budu mnogo i plaćeni. A da li bi to mogao da ubedi naprednjake? Ne bi, Boga mi. Pitaću jednu isto temu koja je bila ovako aktuelna oko opet gasne krize. Postavile su se opet velike geopolitičke dileme kuda Srbija treba da ide, dakle, od koga je zavisno, od koga je nezavisno i tako dalje. Pa su onda bili neki sastanci u Moskvi, između ostalog, da kažemo, spominjalo se jačanje i prerastanje, da kažemo, šangajske grupe u jednu, da kažemo, ozbiljniju organizaciju ekonomsko-političkog tipa i tako dalje. Pa u tom smislu, budućnost Srbije prema Srpskoj naprednoj stranci i odnos ne samo prema Evropskoj uniji, nego i prema, eto kažem, drugim organizacijama kao što je recimo Mediteranska unija, kao što je Šangajske grupe i tako dalje. Kako tu na jednom širem planu vidite? Mi smo o tome razgovarali sa predstavnicima Ruske federacije. I nama je otvoreno rekao ruski ambasador, i sadašnji Konuzin i ranije Aleksejev, Rusija neće da se protivi ulasku Srbije u Evropsku uniju. Samo ste vi sami dužni da odredite u kom statusu ulazite. Jeste li spremni da uđete uspravno ili na kolenima? Sa Kosovom i Metohijom ili bez? Kako god vi odlučite, Rusija će da vas podrži. Nažalost, Rusija još nije napravila tu novu uniju. Zato što je Rusima nedostajalo još nekoliko godina. Amerikanci su to osetili. Uostalom, Rusija je svakog dana imala skoro 500 miliona evra ekstra profita na cenama samo nafte, stizalo do $170 po barelu, danas je možda 30, nisam ni pratio odavno više, vraća se na, mada ga vade po $12, još uvijek imaju veliku zaradu. Nisu promenili sistem, dolarski sistem, nisu zamenili evrom ili nekom valutom koju, znači nisu bili baš potpuno spremni, Amerikanci su to osetili. Ali ta unija bi bila strašna, Kina, Indija, Rusija. To bi bio pandan Evropskoj uniji. A što ne bismo bili i tu? Šta nas tu sprečava? Brazil je zemlja u strašnoj ekspanziji. Vrtogled, cela Latinska Amerika koja se oslobađa stega Severne Amerike, slobodno vodi svoju politiku, ima mnogo energenata i sirovina, hoće da njen narod živi bogato. Cela Latinska Amerika je u progresu. Čak i Kuba koja je po strašnim sankcijama živi bolje nego neke druge države koje nemaju nikakvo opterećenje. Afrika je nama veoma drag saradnik. Mnogo ljudi nas tamo voli, mnogo ljudi je školovano kod nas, sad su tamo na najvišim funkcijama. Arapski svet, koji je prijateljski i raspoložen prema srpskom narodu, inače bismo imali strašnih problema sa islamskim fundamentalizmom. Znači, mi imamo prijatelja po celom svetu. Što bismo se zatvarali? Ko će da nam zameri ako želimo da budemo člana Evropske unije? Niko. Ko je najbolji saradnik Evropske unije? Rusija. Ko je najbolji saradnik Rusije? Evropska unija. Nema mi tu nikakav problem. Znači, sad to samo treba pameću, saradnjom, da se smenjuju mi na vlasti. Ali taj put Srbije da se uopšte ne menja. Jer to ne rade ni Amerikanci. To ne rade ni Nemci. Jer Srbija ima nacionalnu strategiju? Nema. Pogledajte, Nemci već 3 godine imaju vladu sastavljenu od 2 najjače stranke. Nema opozicije. Obama uzeo od svog direktnog protiv kandidata pola kabineta.
ceo tim koji je vodio kampanju protiv kandidata uzeo. Izbori su završeni, Amerika pre svega. Kogod hoće da pomogne, dobrodošao. Izbori završeni, Srbija pre svega. Svako ko hoće i može da pomogne, dobrodošao. To je nacionalna strategija. Nema tuče. Neće valjda Srbija da ide 4 godine ka Ruskoj uniji, pa mi pobedimo ide 4 godine ka Rusiji. Pa gde bi nas to odvelo? Šta sa investicijama za one 4 godine? Šta sa projektima u koje se ušli? Šta sa finansijskim sektorom, osiguravajućim društvima koje su sva zapadna? Znači, svaku stepenicu koju napraviš, na njoj gradiš platformu da ideš dalje, još jednu stepenicu. A ne da se sad vratiš, srušiš te stepenice, praviš nove. To je ono što nedostaje Srbiji. Ali kad pokrenete priču o tome između vlasti i opozicije, nađe se uvek neki pametnjaković pa kaže, evo ga, ovaj se prodao vlastima. Ne, prodao se Srbiji. Hoću da Srbiji bude bolje. Čekam 3 godine da pobedimo na izborima. Ma hoću da pomognem i u te 3 godine. Neću vlast, neću novac, neću moć, neću uticaj. Ali svaku dobru ideju hoću odmah da plasiramo u javnost. A kad očekujete nove parlamentarne izbore, na primjer? Pa velika je kriza i u odnosima između vladajućih stranaka i u obstrukciji koju vrši Srpska radikalna stranka. Ja znam da smo i potpuno u pravu. Ja znam da će Ustavni sud morati da bude na našoj strani. Inače ćemo ići do Suda za ljudska prava u Strazburu, to vam sad kažem otvoreno, i za one odborničke mandate koje su uzeli, i za ne daj Bože da nam protivustavno oduzmu i poslaničke mandate, ali će ta obstrukcija Srpske radikalne stranke da razara Srbiju. Pogledajte, od maja meseca čime se mi bavimo. Od septembra, od kad smo mi stvorili svoju poslaničku grupu, čime se Skupština Srbije bavi? Sobom. Počela je vođenje politike nogama. Biju nogama u one stale, u one klupe, ne može se izdrži u Skupštini. Tuku se za svoje mandate, za to vreme se formira vojska Kosova, za to vreme nestaje srpska priroda, za to vreme svetska ekonomska kriza tuče Srbiju, oni se tuku za mandate koji više nisu njihovi. Eto, mi smo skoro na samom kraju, pa eto za kraj pitaću vas šta biste poručili Nišlijama i jugoistoku Srbije, u tom smislu koliko ste zadovoljni naprednjacima koji su u ovom delu Srbije i odborom u Nišu i tako? Pa ja znam koliko je teška situacija na jugu Srbije, još da kažete da Niš i nije pravi jug, još uvek bi mogli na centar Srbije da računate i Niš, ali znam koliko je napuštenih sela, znam da je prestalo stočarstvo, znam da se ljudi preselili u gradove u kojima više nema posla, znam da nema novaca za komunalije, nema novaca za struju. Stranka je izvanredna. U Nišu me večera sačekalo više ljudi nego ikada u Srpskoj radikalnoj stranci. Mnogi koje znam, mnogi koje ne znam. I dragocen je svako, i onaj koga sam znao, i onaj koga nisam poznavao, i svako od njih će imati mesta. Ovo nije stranka u kojoj će se tuku za jedno mesto. Ovo je stranka koja će trebati svi kadrovi, svi raspoloživi kadrovi u Nišu. I nećemo da se obrukamo, ja to znam. Ja sam pri kraju političke karijere, a počinjem jedan posao. Nemam vremena da ga ispravljam, niti imam vremena da zalažem sve ono što sam uložio u politici, sve ono što značim u politici. Ne mogu da ulažem u projekat koji će da propadne. Neće da propadne. I već sad ima dovoljno mladih ljudi da me koliko sutra naslede. Dakle, ja predviđam ovoj stranci ne samo da će da bude izvanredna, nego da će biti poželjan partner svakoj političkoj stranci u Srbiji. Vidjet ćete, ja ne zatvaram vrata ni za koga. Trenutno postoji neko neprijateljstvo koje Srpska radikalna stranka javno ispoljava, a potpuno imaju blagu komunikaciju sa mnom kad me sretnu po skupštinskim hodnicima, i prestaće i to. Smirit će se i oni, znaju oni šta je za Srbiju dobro. Ja predviđam pobedu, našu pobedu na jugu Srbije, pošto smo tu nekako uvek sa ovim idejama prolazili najbolje, a to predviđam ove godine na vanrednim izborima, nisam na to odgovorio. Velika je kriza u vlasti, velika obstrukcija opozicije, i idealno je kad se kriza rešava na vanrednim izborima, pošto ja drugi način ne vidim. Gospodine Nikoliću, hvala vam na razgovoru. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, vi ste gledali razgovor sa povodom, ostanite i dalje uz televiziju Bela Mi, na pravom ste mestu.